onog leta u vašim bioskopima. Kada dvoje ljudi živi u harmoniji, da li možda žive u dosadi? Dva momka koja rade ceo dan su čuli za internet. Da bi se povezali na internet, potreban im je modem. Vidjet ćete kako poziv jednog misterioznog stranca vam može promeniti sudbinu za ceo život. Imam ono što želite. Dođite na vaš balkon tačno u pola osam. Što bi baba rekla, nikad ne otvaraj e-mail dok ga ne skeniraš na viruse. Tvrdio je da ima nešto što njima treba. A to je bio čarobni modem iz doline Glablablabla. Do znanja im je dao da taj modem može da skida porniće besplatno! Da li će izdržati da odole iskušenju? Akcija! Leteći šurikeni koji lete i zabadaju se u prsa drugih ljudi. Užas i strava. Katastrofe svemirskih razmjera. Petrice, ti to razvalio, masto! Tragedije samo život može da napiše. Poremećaj u paradoksu. Dovište iz Loch Nessa. Nemogući pokušaj. Pazi! Filmot, Mangula van der Mechthausena. Fečke Bačiković, Mića Podunavac, Vrag Snaučari i Lucent u filmu. Odem iz pakla!